Zdravo svima, dobrodošli u još jedan video. U današnjem videu ćemo da probamo da lijemo silikonce, znači iz plastisola da napravimo prave male ribice, silikonce koje ćemo posle i probati i nadam se uspešno i pecati na njih. Odmah da napomenem da ovo nije profesionalni video, ja ovo pravim možda par puta sam probao samo da izlijem, tako da se ne očekuje da će se dobiti silikonac kao što bi se kupio u radnji. Ipak ti ljudi rade to profesionalno, znaju šeme, znaju te sitne stvari, imaju bolje smese, bolje alate itd. Ništa da ne bi dužio, ajmo da krenemo pa ćemo pričati u toku videa o svemu. Prvo da vidimo šta nam treba. Znači, trebaju nam jedne rukavice. Prvo da bi sačuvali ruke, jer plastisol se greje na veliku temperaturu i jako je vruć. To je prva stvar. Ako bi nam pao na ruke, realno bi nam progoreo bi nas, ajde da tako kažem. Imamo jednu čantricu. Kalupi su tu. Kalupe pretpostavljam da prepoznajete. Evo, izvadit ćemo i sve. Pošto ćemo i sve i puniti, pa eto da imamo. Plastisol sam. Prvo ćemo morati da ga dobro promešamo. A vidite, ove grudve razbijamo. Poslije ćemo da ga grejemo u mikrotalasnoj i da punimo kalupe. Koliko ćemo uspeha da imamo, doćemo da vidimo. Sada ćemo da sipamo plastisol u staklenu posudicu. Ja to odokativno radim. Naravno da može lako da se izračuna koliko stane u kalup, ali čisto radi testa, radi sigurnosti, naravno radi eksperimenta i sipamo malo više nego što je potrebno. Proces učenja je jednostavno. Uzit ćemo šljokice. Kod šljokice je jako bitno da su takvog kvaliteta da ne mogu da izgore u mikrotalasnoj, odnosno ne mogu izgore kad se plastisol ugrije na određenu temperaturu, jer tada nema svrhe jednostavno. Ove koje ja sada trenutno koristim su neke kineske, vjerovatno su izgorele, onako je redko koja se vidi i tako dalje, ali kao što je rekao, to je sve proces učenja. Palimo mikrotalasno, naravno ono što ja radim i koliko testiram mikrotalasno, to je da upalim mikrotalasno pa brojim u sebi sekunde, pa sad on otprilike znam uvijek koliko treba da grejem plastisola, da ga ne sprešim. Tako što sad vidimo, počeo je da se formira kao gel neki, da tako mogu da kažem. Plastisol je počeo da reaguje, to znači da moramo još da ga grejemo. To je neka prva faza, barem trenutno koliko sam ja izvalio, prvo krene kao gel da bude, pa onda sve lakše i lakše. Odnosno sve tečnije i tečnije. Tečniji i tečniji budu. Ono što može da predstavlja problem, to su mehurići u samom plastisolu, odnosno kad se greje kako
kao da vripa i onako mali mehurići budu. To je jako teško izbaciti, postoje neke još fore i fazoni kako se to radi, ali ja to ovdje nisam radio, mi je ovdje test silikonac, pa sam samo htio da ga izlijem, da vidim da li to lovi, koliko lovi i da li radi na onakav način kako sam ga ja zamislio. Jako jednostavno, evo. Mislim da je ovo sad spremno. To je to, sad ćemo probati da izlijemo. Ovo je jedna rupa koju sam malo veću napravio za rep, odnosno pečurku silikonca. Prvo nju punim. Malo sam ga iskreno preterao, pa sad malo će tu da curi više, pa moram malo da na brzine, što se kaže, da ga okrenem, da koliko toliko ostane to je da napuni, ali dobro. I sad naravno da zgore samo sipam lagano koliko mogu. I uvek mora malo više da se sipa, ali sam plastisol malo stegne, malo uđe više nego što treba, tako da uvek treba da se prepuni da može da on odreaguje. A ovdje moramo malo da dodamo. Sad je to pitanje da li je on to uradio ili je kroz onu rupu malo za rep više otišlo. Ovi kalupi koji se dozgore pune možda su najzahtevniji, malo teži, ajde da kažemo, za punjenje, precizno punjenje, ali manje više svaki silikonac dobro ispadne, nema šta tu, malo sa obradim akazicama i za ovako neke test varijante mi je stvarno super pokazalo, nema šta. Opet napominjem, ja sam trenutno u ovom polju, tako da voleo bi da se neko javi iskusniji da može malo ozbiljnije da nam i pojasni procese i ostalo. Malo ćemo raširiti od dobijemo da rep napunimo bolje. Polako sipamo, to je to. Nema ono što je zeznuto kod kalupa koji su dvostrani kao ova prva dva, jeste što se ne pune pod pritiskom, jako ih je teško napuniti. Da, dobro ispadno naravno. Ovi kalupi sa leđa, oni bolje ispadnu, ali ipak više volim ove dvostrane nekako. To je to, sad par minuta. Par sekundi, u stvari ne par minuta, je sasvim dovoljno. Ali s tim da nije aluminijumski kalup, ja ga ostavim par minuta. Dajmo. Dobar. Eto, tako je rođen Zender 1 ili Zender 1, prvi šed iz Engernovic kuhinje. Ovo je konkretno vertikal, odnosno sa vertikalu, normalan keder da pecamo na silikonci i muvamo kako ko voli. Sad ćemo da vidimo kako izgleda ovaj drugi, kao što vidite ovdje malo više iscurilo, sad ćemo da ima dalje ovo što je to napravljeno, dalje izlijelo kako treba. Jako fino, moram priznati, jako sam zadovoljan. Znači Zender 1 i Zender 1, Z1, kako god. Kako to je ispalo. Znači malo to ima da se skine višak, ali za neki test. Mislim i za ovako amatersko pecanje, ali generalno za test je sasvim dobro. Što bi ja uradio, jeste malo tu
ovde kaču još da lepše napunim. Ću sad da malo da isečem, da probam makar u sljedećem nekom punjenju da bolje da je tu papučicu izliku. Se zakačala, nevjerojatno je. Jebeti. I da vidimo ovaj sa leđa. Silikonski kalup. Malo se teže vadi, lako, ali posle kad krene to je nešto. Samo na repić mora pazimo. Kao i svi drugi, znači sasvim, ovo je malo drugačiji šet, ovo je čisto za test, malo deblji rep ima ono, ali sad da vidim kako bi to sa debljom repom ispalo. I sada da vidimo i ovaj zadnji, ovaj silikonski kalup je malo deblji, malo jači, znači da se teže ako razdvaja ruku. Vidi se odmah da nije lepo uspeo, nije se lepo napunio. Vjerovatno je ušao vazduh tamo da ne treba i to je to. Ali dobro. Evo ako neću posle izlivanja par komada, pa imamo jedno 5-6-7 komada, nije ni bitno. Inače posle izlivanja i sušenja stavljam u hladnu vodu. Trebalo bi mnogo duže da stoji, ali ja sad nemam vremena, tako da ću ih samo ovako, što se kaže, na brzinu sušiti i pokazati kako to izgleda. Znači silikonac sasvim pristojan što se mene tiče. Ima malo mehurića i to, ali to je sad već proces. Evo, ovo su obojni i njih sam bojio sa akrilnim bojama, odnosno uljanim bojama, izvinjavam se. To je to. A da nije baš da nismo ništa uhvatili u nekoj ranoj prvoj test varijanti, za to se pobrinu u igru. Samo streamer i udri. Evo je. Bro, majstore. Jo. Na tvoju gumu, brate. Dobre, nisam baš uđen. Da, dobro. Pasio si me. Alati se. Čekaj. Bravo, majstore. Prvi ulov na Zender One, bravo Igore, svaka čas, brati. Da, super. A posle par minuta i bucao će jedno drugi ulov. Hvala što ste gledali, ostanite još uz Angry Notes.